Ovo je zdravlje u tegli, sremuš i kozji sir. Sremuš beremo na čistom terenu. Striktne mere za ovaj recept nema. Kozji sir je izuzetno lekovita i nutritivna namirnica, a naše koze jedu livatsku travu i daju savršeno mleko. Idemo na pripremu ove lekovite bombe. Sremuš operemo. Stavimo na pamučnu krpu da se prosuši. Kozji sir seckamo na komadiće. Savršeno izgleda i savršen ukus ima. Komadiće sira stavimo u teglu. Potom seckamo listove sremuša i stavljamo preko sira. I tako ređamo dok ne napunimo teglu. Teglu nalijemo maslinovim uljem do vrha. Dobro je zatvorimo i držimo na hladnom i tamnom mestu. Nakon 3 dana ova salata može da se jede.